Mogu ja. Na Okay. brzinu, pošto imamo ovde bebče jedno. Prelepo iskustvo. Ne znam šta, ja bih toliko nahvalila Violetu. Meni inače se misli tako roje, ja ih puštam, mislim non stop, mislim lagano ih pustim, mislim znam već toliko tehnika i svega i svesna sam. Međutim, ona je stručnjak za mene bila. Znači, bukvalno sam od prvog trenutka bila u miru. Inače, ja imam taj analitički um koji se non stop uključuje, pa ga ja pustim, ali od samog početka, znači, sam bila u potpunom miru, bez misli, bez ičega. Tako, baš su mi misli, pitanja koje mi je postavljala, bukvalno su mi dolazila prvo na pamet, pa onda moj um bi kao nešto da, međutim, to je prvo što mi je palo na pamet i prosto znam da trebam to da kažem. Tako da, fenomenalno iskustvo, ne znam šta bi rekla. Rekla više, osim šta biste vi htjeli da znate sa ovim interesom? Da li si nešto osetila, da li si nešto izvukla iz tretmana, neki Ne. uvid, nešto, ili samo to spavanje? Ne, baš sam bila u predivnom stanju lakoće, mira, čitavo vreme, do samog kraja. U redu, hvala. A ovo ostalo još ne bi da delim, toliko je lepo. Mislim, nisam još za baš sad da. U redu. Hvala, Violeta, Moram. izvodi. Dobro, sad. Vodila sam je željeno onako kako sam mislila, tako da već posle, ovo mi je bio 13. tretman, znači posle neki tretmani, a posle 5. 6. 7. tretman već stvori se onaj osad da vodiš klijent. Željena je bila nekako na polju, znači videla sam iza more i tako mislila sam da možda neki zvuci ili neke osobe tu, da nisam znala da li je sama ili, znači mislila sam da je bitno da uđe u sebe, da ima svoj mir i da se prepusti. Željena, ovo je bio tretman broj 2, tako da sam i računala da možda još je u onih prvih 5-6 tretmana koji treba da ih pomine, kako se kaže, da ih napravi, da može da se da uđe duboko u sebe, da može da počne da uđe u neki kvalitet. Inako, videla je i plava svetlost i vrtlak, imala je super uvide kao što su neka energija koja njoj čisti, znači tako se ona doživela, znači nije imala puno naboja i bila je tako isto, kako što i sad rekla, oduševljena zato što su misli bile stvarno smirene. Pa evo, ja ću da kažem. Meni je ovo bio četvrti tretman kroz koji sam prošla i moram da kažem da već tokom disanja, odmah nakon toga sam ušla u to neko stanje mira, širine svetlosti. Tako da sve ono što je dolazilo iza, dosta mi je bilo naporno da, znači, pričam, jer sam imala utisak da me istavlja iz tog nekog već stanja mira. Međutim, kako sam
da kažem, kako sam iznosila te sadržaje, onda sam shvatila, došao je tu još jedan uvid koji je za mene bio značan i koji je obeležio sada, bar u ovom trenutku, ovaj moj tretman. Ali svakako da su se tu opet javljali neki polariteti, znači da je u stvari pitanja su bila na mestu i okej. Ovaj, i na kraju naravno opet integracije i ovaj, to je to. Samo sam imala u stvari potrebu da budem u tom stanju, to je ono što su mi se pitanja činila suvišnim. Međutim, koji mi je uvid iz ovog tretmana, zapravo imala sam jedan polaritet, to je sa jedne strane ispoljenost i bivanje u toj ispoljenosti i sa druge strane kao, da kažem, neka blokada zašto ne živim svrhu je bio taj neki zaborav. I to mi je bio super uvid da to zapravo i nije obrazac, da nije ništa, nego je sastavni deo igre, da je to također ovo ispoljeno. Tako da eto, to mi je onako bilo nešto što bih ja izdvojila. Nisam imala nekih specijalnih efekata, da to tako nazovem ovaj put. Ali svakako je bilo pa moćno stanje zaista. Mislim, još sam u tome, meni je tako sada sve okej. Kakav ti je bio moment integracije na kraju? Pa nekako sam doživjela integraciju pre integracije. Aha. Ovaj, jer sam taj uvid tokom pitanja, tokom kao iznošenja sadržaja, tokom pitanja, tu mi je bio taj aha efekat. Znači kad sam shvatila, u stvari još je bilo kod blokada i onda sam samo već sam tu shvatila u stvari da ta blokada nije blokada. A integracija mi je samo bila pomoć da ono kao... ajde već da dođemo do te integracije, da se već vratim u to stanje, da budem slobodna, da još bivam u tom. Tako da, eto, to je to. Tako da nekako, kažem, eto, taj uvid mi je bila integracija pre same integracije tokom procesa. Uh-huh. A kaži mi, je li taj zaborav, sad kad si ga osvestila, je on to, ovaj, sad si, imaš neku novu viziju, novu perspektivu, ili je to i dalje kao aktivno, trebaš još se pozabaviti s tim, kako si to doživjela? Pa nema zaborava kao takvog, nego je on sastavni deo igre i potpuno je okej. Znači nemam više tu potrebu kao neprihvatanja tog zaborava, u smislu kao zaborav je bio taj, zaborav jel same sebe, odnosno svoje suštine, je bio taj koji me je onda odvlačio od fokusa, od toga da se živi svoja svrha. Mm-hmm. To je bilo, ajde da kažem, pre ove integracije. I onda samo se desilo to da shvatam kao, wow, kako je divan u stvari, da nije tog zaborava, nikad ne bismo imali sa ove druge strane ovu fokusiranost, da u stvari je samo sastavni deo igre i to je u stvari to je jedno prihvatanje. Tako da, ovaj, i dok smo u zaboravu, mi živimo svoju svrhu, tu nema greške. Da, potpuno prepuštena. Hvala. Super. Vesna, izvoli. Hvala. Hvala Ivani puno. Sa Ivanom je ovo bio moj 30. tretman. Ja sam u zaostatku samo nedelju dana. Hvala, baš to ne bi naravno da mi se završi. Možeš ti i dalje, ne moraš stati, znači. Ne, naravno, nego onu da kažem osnovu. Ovaj, tako da, sa Ivanom je baš bilo super, jer je ona toliko, da kažem, već u materiji što se tiče zaista ovog nekog stanja, da je meni stavila, da kažem, izazov u smislu, baš kad je rekla taj zaborav, kad je izašao,
Da sam ja nju čak i pitala, ovi rekla je, čekaj, jel ti, stani, jel to stvarno iz tebe izašlo ili ti samo pričaš ono što si čula, da nije nešto iz mentala, je tako bilo. Koliko je meni u stvari bilo neverovatno da je ona došla do, stvarno do te, kako da kažem, suštine naše kad se rodimo, da imamo taj zaborav da bismo mogli sve ovo da iskusimo. Tako da mi je to stvarno bilo i hvala ti na, kako da kažem, na izazovu da ja prođem to sa tobom. Zato što je onda nije teže, nego baš je onako izazovno i super sa ljudima koji su dosta počistili. Kod nje su, mislim, kako da kažem, smešni sadržaj bili. U smislu da ih nije bilo puno, da ona nema ni vatromet, ni prskalice, ni ne znam kakvu euforiju, nego je stvarno onako ono baš jedan totalni mir. I sve sam to prepoznavala u njoj, jer ja kad uđem, znači ja kada radim tretman, to prepoznajem gde nema nekog sad, nema neke euforije i to sve, nego stvarno to samo. Ravno. Tako da, eto, hvala ti Ivana. Baš mi je bilo divno i da, trudila sam se, znači trudim se da pratim, da osjećam i imam taj, znam unutra kada pratim klijenta, ali racio mora da dobije potvrdu posle kada završim pa pitam. Možemo mi to da prepoznamo onako, to ide ispred misli. Da li smo nekog osetili, ispratili ili nismo. Samo treba, to je tako nečujno, tako brzo ispari. Tako da, hvala svima. Evo, ja sam skoro sa svima i radila. I Ružije, Sadi i Violeti. Evo, i Tanči, naravno. Leša mi je pomogao, mnogo Leša, hvala ti ovako javno koliko si mi pomogao za tehničku podršku. Molim. Evo naš ti. Svima hvala vam što mogu sa svima ovde da živim i da postojim ovako i baš mi je divno i tako, hvala vam svima. Da se zahvalim, evo, da samo kažem da zaista osjećam svaki put kad prolazim kroz tretman koliko je zahtevan za procesora, izuzetno, baš je izuzetno zahtevan da se procesor tu spoji i da oseti i da u pravom trenutku u stvari postavi pravo pitanje i bez obzira koliko je meni bilo teško da iznosim sadržaj, u stvari uopšte mi se nije izlazilo iz tog stanja, nerviralo me to sad, ja moram kao još i nešto da pričam tu. A svakako hvala Vesni, jer na kraju je to maestralno odradila, jer ja sam toliko bila škrta na tim rečima da sam mogla da klikam glavom, to bi mi bilo najlakše, najjednostavnije. A bilo je zaista je bilo super. Hvala ti puno. Okay. Hvala i tebi. Hvala. Idemo onda na sledeću sobu. Mislim da je završila sledeća soba broj 5. Albina i Helena. Da li ste tu? Evo, meni je svaki put zadovoljstvo zaista raditi s Helenom, s njom je tako lako raditi. Ja nju nisam puno morala ni da vodim, ona potpuno ovu tehniku razumije i potpuno je doživljava, tako da je meni zaista uživanje bilo raditi s njom. Ne samo ovu tehniku, sve tehnike koje smo radile, znači meni je zaista zadovoljstvo i svaki put kad radim s njom osjećam se tako fantastično i tako puno ljubavi između nas postoji da zaista sam sretna i zadovoljna svaki put kad mogu s njom da radim. Tako je bilo i ovaj put, ona se potpuno prepustila, sadržaja nešto puno nije ni imala, obzirom da ona decenijama radi na sebi i da je, ja mislim,
već potpuno čista što se tiče nekih sadržaja. Uglavnom, eto, ja bih voljela da ona još kaže kako je ona doživjela ovaj tretman. Ja sam zaista uživala i beskrajno ti sam zahvalna, Heleni. Hvala ti, Albina, i meni je bilo predivno, mogu da kažem. Volim da radim ja sa tobom, jer mi jako fino i subtilno vodiš i to je meni jako bitno. Ja sam dosta brzo posle trećeg udaha ušla u večnost i beskonačnost, vratno i zato je ime moje duše, svrha moje duše bilo večnost i beskonačnost, znači ljubav i mir, to je meni isto. To što uvid do kojeg sam došla je to da još uvijek nisam raščistila sa ovim odnosom do majke, stvari njenu ljubav do mene koja mi je falila u detinjstvu. Mislila sam da sam poradila na tome, sad sam kapirala da to još postoji, radim na tome, ali još nisam odradila, tako da to mi je najbitnije ovom tretmanu i hvala ti za to što si to izvukla iz mene. Sve u svemu, divna tehnika, divno se osjećam. I hvala tebi. I to bi bilo to da podeli, ne znam da će li neko nešto da pita. Jel ti došla neka ideja šta bi prvo mogla da uradiš ako je bilo to pitanje, a iako nije bilo svejedno, imaš li neku... Da, bilo je to pitanje... Da bude dosljedna... Reci. Da bude dosljedna u ostvarivanju svojih želja. Znači da stavim sebe uvijek na prvo mjesto. Tako je. To je to. Čula sam jako baš da zevam. Čak na kraju sam mi došla do štucanja, tako da izgleda se tamo već nešto to čistilo, već pre spajanja. Je li tako? Da. Interesantno što mi se desilo u ovom tretmanu, što se mi dešalo to dosta tretmana, ali ne u svim tretmanima. Ali imaš neke senzacije vizualne pri spajanju, jesi imala? Da, imala sam, bilo je sve roza boje, osjećaj ljubavi i onda je to prešlo u belu boju i u mir. Mi smo se zapričale, nismo tako dugo radile, nego smo se zapričale. Pa evo, vidi se i po mom licu vjerojatno doživljaj tretmana. Jako mi je prijao i lijepo. Sve lakše, zaista sve lakše. Mislim, to disanje mi je u početku bilo onako malo kao zahtjevno. To sad više uopće mi nije zahtjevno. Vrlo lagano oddišem, vrlo brzo uđem u to stanje. I očito da su moje boje plava. Plava i nekako se ponavlja kad udahnem. Zaista ta iskričavo plava boja, prekrasan doživljaj. I kad izdahnem, ovaj puta je isto bila roza boja, ali kao da izvire od ozdola prema gore, onako kao ne znam sad ni pravi izraz, ali to je samo prštalo prema gore, obrnuto, nego do sad je bilo uvijek onak nekako razliveno kao more, a sad sam baš vidjela to, taj kao vodoskok prema gore. Prilično dugo sam bila u tom stanju mira, lakoće. I ovaj puta je ime moje duše vječna duša. I zaista sam je osjetila, doživjela, stopila se. Predivno, evo. Ne znam je li Hlimana tu. Nažalost, ja mislim da nije. Rekla je da će morat otići ranije, sad onda vjerojatno je već otišla. Okej. Ništa... Ako je to sve što si imala da podeliš, idemo na sljedeće neko. Jel bi mogla Slavice napraviti neku usporedbu u odnosu na prošle tretmane sad kad već imaš dosta iza sebe, kako doživljavaš? Pa,
Osim ovog sa disanjem što ti je puno lakše. Osjećam da je manje sadržaja. Nekako je to u početku bilo toga ohohoho. A zaista svaki puta sve lagodnije, sve lakše, sve fluidnije, sve tanahnije nekako. Nije bilo nekih previše sadržaja, ali ti koji su bili su vrlo specifični. Subtilni. Da, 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 da. Onako baš se... vidi ovo još. Mislim, pravi su. Ne? Da, da. A reci mi, jel ti se neki ponavljaju od ranije ili su to sad neki drugi koji isplivavaju sadržaj? Neki blaži oblici? Ovako, ono što se ponavlja je taj... ne znam više ni kud spada sad, ne mogu se sjetiti da li je nezadovoljena potreba ili kud spada, ali to potpuno prepuštanje i povjerenje u život, u tvorca, u svoju dušu. Znači, uvijek još malo te neke kočnice nečega, ono kao to mi se ponavlja. A ovo drugo, svaki put su neki sadržaj i onako nešto, sam se dokotura od nekud. Nisu ponavljajući sadržaji. Ovo je, znači ta neka unutarnja kočnica, ono da baš dođeš do tog potpunog povjerenja u život, u tvorca, prvo, ajde obrnuto, u tvorca, u život i u svoju dušu i u to da si tim redom, jel? Ali ono da si potpuno bez ikakvih kočnica, da si jednostavno s punim povjerenjem, da ga živiš ovako, ako je to uopće i moguće, evo sad nemam pojma, uđeš pa iskočiš, pa malo jesi pa malo nisi, pa, ili je to zapravo sam život koji kako bi učili ako ne bi nikako izlazili iz toga van. Ali vidiš jel vidiš tu isto promjene u svojoj realnosti i svakodnevnom životu što se tiče baš povjerenja, recimo, evo sad što si navela? Vidim, malo po malo bar. Malo po puno. Kako bi ja to sad nazvala? Ko da gledam skrova, može smiješno zvučati. Ali kao ono, nisi više od točke A do točke B pa ovako, nego uđeš ti u to nešto, ali gledaš sa točke C. Da, da, razumijem. I jesi umočiš se. Ne možeš ući u more, a ostati suh. Ali imaš proširnu percepciju. Ali drugačije. Da. Točke sve je to automatski, ti je jasno da je i ova točka A i ova točka. Imaš par očiju više. Da je bila potrebna da bi se to nešto odigralo, ali ti, povijest ja to gledam ovako i sve mi je okej. Okay. Imam zaista širinu sagledavanja i ono da možeš sagledat sa svih točaka nekako paralelno. A osjećaj za vrijeme da ti se promijenio? Ko da ne postoji, čovječe. Mi smo, evo, primjer, danas smo doputovali. Jezda smo mi krenuli ujutro u 6 sati iz Sukošana, u 12 smo bili u Osijeku. Ja kao da sam tamo ušla i u Osijeku izašla. Nit mi se, mislim, sad se snima, pa nezgodno, nije mi trebalo, niš mi nije trebalo. Ni toalet, ni ovo, ni ono. Ko da sam se samo preselila, prekobacila. To je jedan onako baš fantastičan osjećaj, jesmo mi stali i ajde kao ja mislim da trebam protegnuti noge, ali da sam baš, da su me moje noge zvale, nisu. Da, da. Smiješno zvuči, ali razumijemo se što hoću reći. I stali smo popit kavu jer sam ja... ono, ja mislim da bi sad bio vrijeme da jednako tako bi bilo i da
Da, da. Malo nešto promjena osjećaj vremena i prostora. Da, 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 da. Baš to. I recimo tih 17 dana, baš sam komentirala, sve mi je bilo lijepo, ravno, široko, duboko, visoko, kako god. Ja imam u svijesti 17 dana, ali to je tren. Nemam ono dan po dan. Da, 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 da. Cijelina. Je, promijenio se, evo sad ja nemam očito pravih riječi da to, pa mi pomažeš i to je to, to što ti kažeš. Okay. Promijenio se taj osjećaj za vrijeme, prostor, bivanje u tom svemu je skroz si ti tu, nisam ja bila neprisutna, ali nemam taj osjećaj razvučenog vremena kad je to bilo ili ne znam, sve mi je onako. A reci mi, je li ljudi oko tebe primjećuju neke promjene, ili te nešto pitaju, ili komentarišu nešto? Ima li toga? Ima i svašta pitaju i ja koliko god mogu imam jako strpljenja za pričati i onako koliko vidiš da bi bilo primjereno ili da, jako puno nekakvih pitanja. Da, pa to je poenta, znači vidi se, to hoću reći. Vidi se i osjeća se. I drugi ljudi to osjećaju čim onako Mislim, vidi se i na kameri, zato te pitam da li ovi oko tebe vide. Dobro, hvala ti. Super, hvala. Hvala. Idemo na sobu broj 4. To su radile Mirna i Marija Arančić. Izvolite. Evo, mogu ja sam bila procesu i bila jedan divan tretman, onako jedna potpuna aktivnost. I dosta mi je bilo interesantno jer na početku samog tretmana, bez onako malo ne pre sadržaja, ja sam samo osjetila kako mi se ovako nešto otvorilo u grudima, ali ono lep jedan osjećaj. I na kraju kaže mi jedna ovako, sad kaže da osjeća svoju srčanu čakru i kako kao da joj se širi svetlost i srca i osjeća tu svetlost kroz zatvorene oči. Tako da onako jedan divan utisak i rekla je da ima osjećaj kao da se vratila kući, da je sve dobro i da se osjeća zaokruženo i cijelo i da je sve jedno. Tako da onako jedan baš celovit i divan. Ja sam uživala kao da sam i ja bila klijent u samom procesu. Tako da to je i neki njen zaključak od ideje do realizacije. Baš sam uživala. Baš se ja nekako osjećam celovito, lagano, puno ljubavi, razumevanja, da je sve tako jedno i da je sve u redu, stvari onako, kao kod kuće. Tako da, eto, vola bi Mirna ako je tu da i ona podeli svoje utiske. Evo, ja sam ovdje. Ti si već svoje rekla, ali tako, nisam ušla na početak, ali evo sad ću ja reći svoj dio. Meni je proces tako je lagano tekao i tako me Marija super vodila, tako da sam ušla zaista u jednu, svaki tretman je drugačiji, tako se meni pokazao kao jedan. U jednom momentu sam osjećala takvu sigurnost i tako sam bila prepravljena nekakvom
bezuvjetnom, nazvala bi čak majčinskom ljubavlju. I pričale smo poslije tretmana, pa sam baš podijelila njoj svoje iskustvo, gdje sam osjetila da mi se srčana čakra otvorila i kako sam u tom trenutku još imala zatvorene oči, osjetila sam ovako impulse koje su išli ispred mojih očiju, su se onako polukrugovi pojavljivali, zelene boje koje su isijavali. I tako da taj osjećaj da je sve baš tako kako treba, i taj osjećaj da kao kad se vratimo kući nakon dugog puta, pa ono, sad sam tu, na sigurnom sam. I me preplavio skroz, da sam osjetila sam takav mir i tako jedinstvo, i po prvi puta potpunu cjelovitost. Znači, bez onoga da, ali da još to, onda bi to bilo to. Znači, sad nije bilo ničega više. To se onako zaokružilo u jednu cjelinu i nije bilo potrebno ništa za dodati ni za oduzeti. Nisam imala ni pitanja koje bi postavila, ništa, jer mi je tada bilo sve jasno. I dobivala sam samo informaciju da je sve kako treba biti. I otvorila sam se potpunosti za tu mogućnost i da, za tu sinergiju koju se trebamo prepustiti da zaista sa svojom dušom živimo to u ovom fizičkom izražaju, tu svoju svrhu. Jer jedino to je put do sreće, ljubavi i mira kojem svi težimo na kraju krajeva. Evo, tim trema emocijama koje bi stavila u vrh. I evo, to je to. Ja sam još uvijek u tom jednom miru i tom jednom blaženstvu, tom jednom spokoju, ne znam kako bi ga nazvala. I htjela bih samo reći da sam imala isto jedan trenutak. Ja inače doživljavam u ovoj tehnici moment kada integriramo ove negativne i pozitivne sadržaje kao jedan epicentar ove tehnike, gdje zaista dolazi do tog jednog sjedinjenja i te jedne lakoće nakon te integracije. No međutim, prije tog trenutka kada smo stavljali sadržaje u dlanove, naravno lijevi dlan je toliko već bio otežao od tih svih sadržaja, i Marija je toliko lijepo meni vraćala sve ono što sam ja njoj ispred toga dala, da sam ih osjećala zaista u potpunosti kao svoje, jer jesu bili moji. I taj dlan je toliko bio otežao da sam ga osjetila čak i noga je osjećala tu teškoću, ne znam, ruka do lakta. U jednom trenutku kad smo stavljali pozitivne ove željene sadržaje u desni dlan, kao da je lijevi odmah već u tom trenutku počinjao postajati lakši i lakši i lakši. Znači, bez trenutka integracije. Trenutak integracije je samo još to dodatno naglasio i stavio točku na i. Evo, to sam prvi puta sada osjetila tokom tretmana, da se počelo dešavati prije nego što je došlo do integracije. Evo, toliko. I evo, zahvalila bi se Mariji zaista na jednom predivnom vođenju i tako jednoj povezanosti koje smo osjetile obostrane, da ne znam, evo, ovaj tretman mi stvarno ostaje u jednom jako lijepom sjećanju i za mene stvarno upečatljivom jednoj spoznaji s kojom izlazim iz ovog tretmana, da zaista mislim da sam skinila onako jedno dobar dio slojeva sa sebe i onih teškoća s kojima sam možda ušla u proces i svih tih nekih naslijeđenih uvjerenja s kojima sam možda do sada živjela kao da su i prihvatila kao da su moji. Evo, toliko. Zahvaljujem se. Ako mogu, ja sad samo se na trenutak nadovezati na ovo izlaganje
pošto je Hlimana otišla, ja sam mislila da će ona to reći, ali pošto je nema, o dubini i obuhvatnosti ove tehnike, jer je ona meni rekla da je došla večeras, s obzirom da je godišnjica događanja vezano u Srebrenicu, da je došla sa toliko muke, tuge, naboja, da je mislila da uopće neće moći odraditi proces. Moji sadržaj na kraju je rekla da je po prvi puta doživjela i osjetila da je to što sam ja doživjela u potpunosti doživjela i ona, i da je doživjela tako oslobađanje, lakoću, kaže kao da sam ja bila u, za sebe je rekla, kao da je ona bila u procesu. Znači, ova tehnika, a ovo me sad podsjetilo što, ste, što si rekla da i prije nego što je došlo do udaha, zapravo mi još uopće vjerojatno nismo ni sagledali dubinu i opsežnost i sveobuhvatnost uopće događanja šta se tu događa. A potvrda mi je evo i ova Eklimanina izjava, ona je isto ozarilo joj se lice i kaže ovo je prvi puta da sam doživjela totalni preokret i preobražaj onoga s čim je došla u, da odradi, a s čim je otišla. Kroz vođenje procesa kao proces. Evo, to sam htjela podijeliti. Da, pa ovo je isto dva u jedan, koliko ja shvatam. E sad zavisit će možda od procesa do procesa i koliko klijent uđe duboko i koliko se procesor uspije povezati sa klijentom, ali sigurno da, da je dva u jedan moguće i tako. Razum. Hvala. Hvala. Idemo na sobu broj 3, Žanet i Dragana Drvić. Izvolite. Evo, Žanet, možeš ti prvo. O, a zašto ja? Ja sam bila procesor, ti si klijent, ko će prvi? Dobro, ja ću. Šalim se, šalim se. Da, da, ovaj, pa evo, ovaj sad, znači, jednostavno se nadovezujemo na prvu sobu, na drugu, na treću. Naša soba, znači, isto, ja sam čitao, znači, već od samog početka. Dragana je, ono, od boje koja je bila zlatno ljubičasta, znači ona je već tad bila u jednosti i sve dalje, znači spominjala je neke situacije, znači jednostavno sam ono tražila, vidjela ima li šta, jer ona ono skoro sad već živi svrhu svoje duše, svrha i duša je bila mudrost. I sve ono što je duša rekla, ona kao ono, samo što ne živi 100%. I tako tražeći taj neki mali postotak i to nešto šta je, kako bi ona spomenula nešto, tako već bi ona to doživjela, to sjedinjenje, jedinstvo i stalno je ulazila, znači u sve, sve dublje u jednosti i ono, ja se mislim šta sad, svaki trenutak je bio izazov, da li zaustaviti proces jer sve je gotovo ili ići dalje, znači ovaj, bile su, bila je tu i Snežana. I ona mi ono na kraju mi je rekla kao da nije to primjećivala, jer uvijek su u procesu, znači svaki proces je definitivno slučaj za sebe, jedinstven je i uvijek je izazov, znači i o procesoru ovisi kako će voditi klijenta kroz, kroz sve to. Tako da, da sve ono što mi je dolazilo i kako sam vodila Draganu, drago mi je da je sve išlo tako, jer smo znači došle do, do integracije, znači onog ključnog dijela koji je sadržan u samoj tehnici. Znači onaj trenutak kad udišemo sadržaj lijevog i desnog dlana i tu sam vidjela, znači čisto se je onako napomenula te detalje koje ona iznosila kroz proces, koji su se već u procesu integrirali, znači onako smo diskretno stavili na lijevi dlan i tako i ona je to prihvaćala, znači prihvatila je taj, taj dio, segment, znači već je tu i ono i izraz lica bio drugačiji i tako nešto, kroz znači sadržaje
sve koji su išli u desni dlan i ta integracija i mislim Dragana je putovala svemirskim brodom sve do izvora. Da, i sve ostalo je povijest, ljudi moji. Ne znam, znači definitivno, znači sve se desilo prije integracije ovog, znači procesualnog dijela šta je. To sam sad čula, znači Slavice, da si ti rekla, to je valjda za sobu 1, soba 2 i soba 3, pa evo, ne znam gdje će nam biti kraj. Dragana, sad možeš ti, ne znam, možda mi još nešto dođe. Pa evo, ja samo da kažem hvala ti. Hvala tebi. Ovo je moj 14. tretman na meni. I što više radimo tretmana, znači sve više postajemo u stvari svjesni koliko je ova tehnika radi kroz nas. I kako nas sad ona vodi. Nebitno, znači pitanja su bitna, ali ona znači sama iz tih pitanja daje još pitanja. I onda ti odgovori dolaze. Ja bih rekla da je ovaj tretman, po čemu je različit, on je za mene baš emotivan, ali bez naboja. Znači, zato što je zaista posvećen meni kao djetetu i mojim roditeljima i svim mojim precima koji su povjerovali da imaju dušu. Eto, samo bi to rekla i svi ljudi kad budu radili, jer ovo sve sa što mi pričamo, čemu mi svedočimo, svjedočit će i oni. To vidimo recimo evo kod nas u grupi. Kad se jednom desi, dešava se na kolektivno. Znači mi imamo svoje lično, pa onda imamo porodično, pa imamo kolektivno, pa imamo planetarno. I mislimo sad, to ono što Tatjana pričala, i koliko kad uradiš na sebi, recimo mi uradimo svima u grupi. Svi to doživimo. Prosto, znači, onda samo svedočimo tome. To se sve dešava i kao mi, kao grupa. I sad mi je jasno, recimo, ono šta pojedinac može da uradi. Šta može da uradi za sebe, šta može da uradi za druge. I evo, recimo, ova tehnika svedoči tome. I mi smo ti koji svedočimo, znači, na nama. Jer mi smo to zaista doživjeli. Znači, ovo nisu priče, ovo smo mi doživjeli. Tu stvarnost, ovo je stvarnost koja prolazi kroz nas. I toliko je lijepo kad počnete da živite svoj život. Kad stvarno osjetite tu dušu i to sve što je lijepo. Znači, nema tu više ti sadržaji. Ja više ne osjećam znači težinu, ja samo njih energetski osjećam i oni su moji. Ja ih više ne osjećam kao problem, ne kao dio sebe, i oni se pojavljuju da upravo kao i oni svjedoče i ja da su oni tu. Ja sam sad malo zbunjena jer sam, ljudi, stvarno, znači kad sam ušla u tu jednost, ušla sam potpuno drugačije. Jer ovo je zaista bio kao jedan sad ulazak, ja sam ušla u nešto sad nepoznato, drugačije, i onda sam došla do tog poznatog. Znači ovo je zaista bilo još jedno spuštanje dublje, dublje, dublje. U tu integraciju sad ona treba da i ona živi svoju svrhu. Ništa, reci nam, pošto si imala tako puno tretmana, da li ti se ponavljaju neki pojmovi, ime duše, odnosno to ko ti jesi, kako sebe doživljavaš, da li ti se ponavljaju ili je uvijek nešto novo? Novo? Uvijek je nešto novo. Uvijek je nešto novo, da. Jedino je ta jednost ista, ali dolazak do nje je drugačiji. Ali sve je, evo sad kažem, baš znači kad dođeš do te integracije, ti sadržaj, znači osjetiš ih energetski, oni više nisu teški. Ti nemaš više tu težinu. Znači samo imaš
postojanje. Ja da kažem, meni se desilo da zadnjih tri tretmana doživim isto. Ali u drugi tretman je bila varijanta broj 1, znači dublja, a u treći tretman isto, ali varijanta 2, znači još dublja. Znači nešto, sve nešto izlazi drugačije. I isto kao Dragana što kaže, znači sadržaju nemaju naboje, sve su manje i manje, ali nemaju sadržaj. U stvari, onaj prvi deo koji se uđe u prostor, počinje da se meša u ovaj drugi deo da ima pitanja. U stvari, u zadnji put radila mi je Ruža, znači ona... Znači, gdje su bili pitanja i ja osjetim ja da duša Borisa hoće da se ispolji. Znači, sadržaje kao nisu bitne, nego je ona u jedan pot mi se pojavila dve emocije. Ono što sam ja, Violeta, sadržaje, ta jedna emocija, a ovo drugo je druga emocija. Znači, dva polariteta su se pojavili. Znači, ovaj prvi deo boli i se ispoljava, ovaj drugi deo, i zato sadržaji uopšte nisu teški. A kako si se osjećala na kraju tog tretmana? Kako? Kako si se osjećala na kraju tog tretmana? Je li ti uspjela integracija da se osjećaš onda kao jedno? Da, uvek na kraju... Uvek ima jednost. Jel ti ostane taj osjećaj sutradan? Ostane u toku dana, drugi dan, i već drugi dan prikveće. Slabi. Ali kad se setim ili kad se oduševim, znači i kad se setim na to, onda mogu da uđem u to stanje, da. I da ga zadržim i nekoliko minuta da ga opet oživim, ali to nekoliko minuta dok idem pešice ili dok sam sama na posao ili dok sam na bicikl i tako, mislim. Ok, hvala. Hvala. Idemo dalje s obroj 7, Emina i Borko. Ja samo da se nadovežem na Violetino izlaganje. Ona kaže spuštanje naboja u tretmanu. Ako je vama sa nabojima u životu, da se neće neko tu neku promenu. Da. Sve ih manje. Sve mi je ok. A što se tiče tretmana, večeras, možda bolje Borko da priča, ako može. Pošto nije puno priča o tretmanu. U trenutku sam se zapitala kako ću da radim, pošto sadržaja nema. Ili ima sadržaja. Ali ipak je na kraju nakon integracije je došlo na svoje. Ja sam nekako došao do zaključka. Da li kada dođemo do te neke tačke, da ne znam ja, da kada postavimo pitanja, ta ja stvarno nemam, ja nemam reč, ja imam te svetlosne neke senzacije i neke događaje unutar nekog polja i ja stvarno, ja nemam nikakve reči, nemam misli, nemam zaključke, nemam ništa. I onda bi bilo dobro sada kad bi neko mogao da se priključi na to moje, da sam ja u tom polju i da oni komuniciraju između sebe bez da pričamo mi, razumeš? Eto, to bi nekako meni odgovaralo. Jer ja stvarno
kada, ja kažem to, ajde, skraćeno malo, odlepim. Kada se odvojim, onda jednostavno, tu nema ništa. I onda ja sad, ja se u tom ništa čekam da mi se pojavi neka, u odnosu na pitanje, da mi dođe odgovor. Ja ne znam šta da kažem. Mislim, kad nema ničega, razumeš kako, ima samo svetlosnih tih senzacija koje se menjaju, koje se dešavaju nešto unutar, ali ali konkretno nemam, ne znam, jednostavno nemam sad žete da bi ja nešto rekao. I onda zato ja čekam da mi dođe nešto, da je, i kad dođe ja kažem koliko uhvatim. Ja mislim da smo mi previše se oslanjamo na naučeno. Naučeni smo da izražavamo rečima, naučeni da gledamo očima, naučeni da osjećamo dodirom, da slušamo ušima, a ovde vidimo da mi žmurimo sve vreme i sve vreme vidimo. Znači vidimo bez da gledamo, slušamo bez da čujemo, osjećamo bez da dodirimo. I to može da deluje nekad zbunjujuće, da se to verbalizuje, da se izrazi. Tako mi je osjećaj. Mislim, pa dobro, izvukli smo nešto od tema, mislim, nešto je izašlo. Nije nešto, opet, to je sve nešto za nauku. Za materijala, nije vreme. Znaš šta sam, ovo na kraju što sam ja rekao, pokušao sam sad da se setim, ja sad ne mogu da se setim kako sam još rekao, ono, dok sam bio oči zatvorene. Da, što se tiče duše, da ta jednost, isto je i kod mene, kada ulazim u to stanje, kada predstavljanje u levu i desnu šaku, u tom stanju već nekako ja sam u nekom drugom stanju u odnosu na pređašnje stanje. I tu tačno znam da se izgubim, da me nema, da kao da ne postojim jednostavno. I onda kad dođe stavljanje u šake i uvlačenje sadržaja u sebe, tu se onda otvara stvarno neka dimenzija, nešto opet sasvim treće, nešto. To je ulazak u neku sferu, ne znam ja, plavu. Ono, ide prvo plava svetlost, a i onda se iz te plave svetlosti manifestira nešto i onda se otvori kompletno sve. Kao, nemam pojma, kao kad gledaš sada u nebo koje je zamračeno plavo onako i da ponekad možda možeš da vidiš zvezdicu neku, ne znam ni ja tako, ali beskraj taj plavi neki, ne znam. I onda posle toga kada se rasprši, onda jednostavno se pojavi taj pesak boja, plava, i onda posle toga ta beličasta svetlost, beličasto zlatna, ne znam ja, ovog puta sam imao osjećaj kao da ima gustinu neku, da ima nešto, i to je, ali ti si to je sve, kako da kažem, znaš, ti si tu si prisutan, tačno si u toj, saglasan sa tim nekako, nemam pojma. I to je taj osjećaj neki, pokušao sam to da objasnim, da smo mi tada u saglasnosti sa dušom i u potpunosti, i da je to nažalost tako kratko, da ne znam kako bi da to ostvarimo, da to bude konstantno takvo stanje, mislim, ali onda ne bi bili na zemlji možda, ne znam. Kad bi u takvom stanju bili u potpunoj saglasnosti, ne znam, to je za mene neka potpuna saglasnost sa dušom, ne znam. Dobro, što znači tako kratko, mislim, to je opet neka vremenska odrednica. Da, pa eto, dok smo u tom stanju, to je,
ne znam, 5 sekundi, 10 minut, 10 minuta. To je tebi, to je tvoj dozvor. Pa to. Evo ja samo još da dodam, da pomenem da sad sam se setila da što doživlje vremena. Ja sam nedavno se susrela sa osobom koju nisam videla i čula, jer smo nešto prekinuli kontakt, godinu i po dana. I u jednom tretmanu koji je meni rađen, mi je došlo to pitanje. Ta osoba, o kojoj nisam mislila sve to vreme, da li će mi se javiti ili tako nešto, da li ćemo se videti. Što sam se ja iznadila okay, odgovor je bio da. Znači, malo te ne, sledeće nedelje se to desilo. Mi smo se videli i nastavili malo te ne da pričamo, da komuniciramo, kao da taj vremenski period od godinu i po dana bez jedne reči, misli čak, nije ni postojao. Samo se nastavilo komunikacija. Ne znam sad da li to ima veze sa ovim, ali jako to mi je došlo po pitanju s manu i samo da prijavim da je ovdje tačan. Pa dobro. To je isto dobro. Dobra stvar. A mogu ja sam da vas pitam, pošto se meni dešava, ja koja nisam bila organizovana i nisam imala vremena. Ja sad imam vremena dovoljno, baš dovoljno za sve. Znači, baš imam onoliko koliko mi treba. Znači, organizacija odlična i imam vremena. I ja sam stalno prije kasnila. Sad ne, sad znači ono baš stignem na vrijeme. Možda sad više ni ne žuriš. Pa ne, oslobodila se. Stalno kasnimo. Oslobodila se se konstrukta tih. Da. Gde si zadržavala, gde si davala pažnju, gde nije bilo potrebno i tako. Oslobodila se toga. Pažnje, nepotrebne pažnje, nečemu. Da, i inače sve je dovoljno, znaš, baš je to dovoljno što ja se dešava ili ne znam, u vremenu ili kad ništa. Da, sad namestaš kosu, sad nećeš nameštati kosu 20 minuta kao pre, nego ćeš sad reći po ovo isto kao i posle minut, kao i posle 10 minuta. Dobro je, ajde vozi. Znaš, jednostavno... Primiti primjer, namještaće. Odlična komparacija. Si pogrešio. Neće, doći i do toga. Da, da, nećeš namještati kosu, reći ćeš pa već je namještena. Idemo odmah. Šta smo još mogli primetiti? Pa, nemam pojma. Pa, treba da probamo da komuniciramo bez webinara, da vidimo će to ići. Da. Kako se ti, Borko, osjećaš? Pa lude, ne zaboravim. Pa dobro. Pa super. Super, malo. Malo sam se preznovio i tako, dobro je. Dobro, ja sam 12. sada uradio tretman, tako da... Ne znam, stvarno... I mislim da... Estela nešto kaže. Da, da, kako tebi izgleda sad tvoj doživljaj tretmana od onih prvih, pa evo do sad ovih posljednjih, da li vidiš neke razlike kod sebe i kako to doživljavaš? Pa vidim razlike iz jutarnji tretmani mi se čini da su bolji, jer smo čistiji sa umom ujutru, nismo opterećeni, nismo, izlazimo iz nekog mirnog stanja i stupamo u tretman. Ovdje smo pod tenzijom tokom dana, jel? Koju nismo još oslobodili i ulazimo u tretman noseći, jel, sve te ovodnevne obrasce, jel? I sa njima ulazimo u tretman i mnogo je lakše kada ih oslobodimo tokom spavanja i po meni, tako, to sam ja tako zaključio, i da ujutru nam je bistrija glava malo. Naprimjer, meni su kraći tretmani bili, evo sada, da li je to
se potrefilo tako dva puta da je bilo ujutro da sam radio i da su bili kraći tretmani. U stvari kraći, imao sam konkretnije, ja lično sam imao konkretnije reči su mi dolazile da mogu da dajem odgovor. Evo sad, na primjer, ima i toga da smo izneli sve te obrasce da i očistili se možda od tih nekih sporednih obrazaca, da postajemo sve čisti i da ja stvarno, ja kad uđem u to stanje, kod mene je mir, taj svetlost i to neko uranjanje u sve te neke, u neke sfere svetlosne i nema reči, jednostavno sad pitaš me nešto, ja ne znam šta da kažem, mislim nemam ništa. I onda ja šta da kažem, da lupim nešto. Jednostavno nema ništa. I onda i ovaj, iz te svetlosti ja kako kažem, tražim odgovore. I onda kada dođe odgovor, ja, kada dođe neka reč, nešto, kad izađe, ja kažem. Razumeš? Jednostavno, zato kažem, postaju reči suvišne. Trebali bi da malo pređemo. Pa dobro, telepatija je tu. Pa sve bliži, sve realnije. Pa kad si u jednosti, onda je sve suvišno. Pa da li sad već i treningom ti malo i uđemo u jednost mnogo brže i onda uđemo u predsoblje jednosti, jel? I onda ne znam, jednostavno ono, super. Hvala. Jesi primijetio možda neke promjene u odnosima, u komunikaciji s ljudima? Ne mislim na jezik, nego ovako pa šta, možda manje konflikata ili lakše nalaženje rješenja ili prepoznavanje energije mnogo brže. Pazi sada, neki obrasci koji su mi izašli iz zadnjih nekoliko tretmana, uzeo sam u obzir i koje inače što očigledno me prate od kad sam se rodio, a mogli bi da budu ometači tog mog manifestovanja na ovoj zemlji. I jednostavno sam pokušao malo da obratim pažnju jednostavno. I eto, to radim. Pokušavam nešto, šta znam. Ja pošto se ja volio, ja volim i sada, jel, da se šalim dosta i šta znam, da to ne da izbjegavam, nego da to mi izašlo, ne znam s kim sam radio tretman i jednostavno da mi je, pa možda, ne znam da sam s tobom, ne znam s kim sam, da mi je to izašlo baš. Sa mnom, Borko. Sa mnom je to bilo. Da, ne znam, da, jednostavno treba poslušati, ako smo već tražili, ako smo odradili tretman i dobili neke konkretne, eto kao ja, na primjer, odgovor, šta je to što ti, što smeta tvoje duši, jel, da se manifestuje ili da bude usklađena, upotpunjena. Mislim, ako sam odradio tretman i to ne budem pokušao, težio da to kroz život da obratiš pažnju, ti da to, da čuješ šta je to, mislim, što radim onda tretman? Pa je li tako? Mislim, neće samo to nestati. Mislim, neke stvari će nestati što se tiče naboja, ovog onog, ali neke konkretne stvari koje mi proizvodimo na tom nekom svesnom nivou, koje nisu naboji, nego jednostavno obrasci tvog postojanja, kako bih rekao, takav si, razumeš, ali ti to remeti tvoj, kako bih objasnio, to tvoje
Borko, ja bih tu sad, ja sam čekala da mi svi završimo, znači Ajde. komentari i soba, pa ovaj, da kažem, ali mislim vezano za ovo što ti sad kažeš. Mislim da je smisao i čitave tehnike svrha duše da se nakon tretmana 1, 2, 3 ili ne znam sad 10, 15 koliko smo ko napravili, da se vidi promjena u našem životu, da ja više ne pokušavam to nešto raditi svjesno, nego da je to jednostavno promjena koju primjećujem u svom životu. Da, zavisi sve ne koje... mora, i mislim, sad tu pričamo svi, znači u tretmanu doživimo. Nije tako. Smisao da mi sad živimo jednost, nego da je vidljiva ta naša promjena, da živimo ljubav, da smo drugačiji tako. Prema ljudima, da se to kroz nas jednostavno pretače i preljeva. Nekako vidim da je to smisao i svrha svega ovoga. Nije sad ono ostati u ovom stanju, pa što duže možemo, pa koliko možemo, jer život ide, imamo mi različitih... Mislim, da pokazujemo da to ima smisla sve. Da. Pa to da... eto, oprosti ako sam te preskinula. Ja se izvinjavam, ako možemo da završimo još jednu sobu, pa ćemo poslušati o drugim nekim pitanjima. Ostalo je soba broj 8, Slavica Milivojević i Vesna Vujović. Da li su tu? Evo, ja jesam. I... Super, evo ja ću da kažem svoje mišljenje. Jel me čujete? Evo što. Zato što mi ti čudno nešto gledaš, pa imam osjećaj kao da me nema, jel? Ja bi se baš složila sa Žanet u potpunosti i čekam da se uključim, jer, Borko, slušam te sve vreme i iskreno ne razumem šta ti hoćeš da kažeš. Ja imam potpuno drugačiji doživljaj od tvog. Trenutak, onaj kad ti kažeš nemaš sadržaja, nemaš, meni su toliko jasni moji sadržaji i ja jedva čekam da me procesor uvede u taj trenutak gde ću da dobijem potpuno te sadržaje. Evo to je meni Vesna i ovog puta uradila. Doduše ja i Vesna smo već imale ovaj zajedničke tretmane. I prosto je znala gde, kako da me vodi, šta da izvuče iz mene. I ja obožavam tu jasnoću. To kad dođem do tog zaključka šta jeste u ovom, recimo, tretmanu je bila baš ta borba između kontrole i slobode. Ali ja sam to toliko jako doživela. Mislim da je i ona to prepoznala. Vesna, jesi mi tu? Jesam. Zar se ne ja ne vidim na ovaj, pošto ne, mi cijelo vrijeme uključen kamera. Ja ne znam šta se meni dešava. Ja se vrijeme vidim samo Borka. Borka! Pa i ja se slažem sa tobom. Znači, meni je svrha duše jedna tehnika koja te stvarno dovede na izvor tvoga problema i onoga trenutka kad ti to osjetiš. Ja mislim da se dešava kad te, ja sam imala osjećaj da se kod tebe desila integracija, ovo što oni pričaju, da se integracija desila i prije nego što smo mi to stavili na dlanove. Jer da, onog trenutka kad sam ja bila u potpunosti svesna toga. Da, i ja sam te stvarno malo bezobrazno gurala do zida, ali iz prostog razloga zbog toga što onog momenta kad ti dođeš do svoga odgovora kroz ovaj tretman, tebi je to već integrisano. I valjda kako radimo te tretmane, sad ide sve to brže i brže i nama ti dlanovi i sve to služe samo da tu jednost da sve to stavimo u jedno, da kažem, ali ja mislim da se već tokom samog tretmana dešavaju integracije, bar je kod mene bio osjećaj, u ovom našem tretmanu večeras, da se to dešavalo kod tebe. Da. I imam iskustvo i sa Borkom. On nekako drugčije funkcioniše. Ja sam taj tretman, mada sam bila tada na startu. Ja nisam, evo, ako je ovo što on priča bilo i tada prisutno, on onda na neki drugi način funkcioniše.
Ja sam to tada bila doživjela kao da ga slabo vodim, kao da je on ukočen, kao da je on u grču, kao da ne razumije što ga pitam, da je međutim on je posle toga prvog tretmana rekao ne, ne, sve to kao sve bilo u redu i za njega je tretman bio uspješan. Ja kod njega nisam mogla to da da ga dovedem do toga saznanja, kao što recimo to mogu da odradim sa tobom i kao što mogu da odradim. Mislim, kako bih sad rekla, to je ona moja vodilja kroz tretman, da kad osjetim šta je problem kod nekoga, ja ga guram do kraja, do ivice. I onog momenta kad on shvati i meni kaže koji je taj zadnji sadržaj posle kojeg ja više ne moram da pitam a šta ima iza toga, jer je to taj izvor, to je taj početak, on je već integrisao sadržaj. I ja radim na tome principu. A Borko radi na nekom drugom principu i onda ne umijem da objasnim. Izvukli smo mi, ne. Mi smo tada za mene. Mi smo izvukli prošli put, ali ja nisam bila zadovoljna, a ti si bio zadovoljan i mnoge smo mi izvukli sadržaj. Ali ti to ne tako percipiraš drugačije i ja ne umijem, ne snalazim se, ne umijem da objasnim to. Ali ovo što je Slavica rekla i ovo što je Ženet rekla i ovo što su rekli prethodni da počinju da rade integraciju prije nego što stave to na dlanovima, to je meni jasno. I to se dešava i kod mene, recimo kad sam ja klijent, da onoga momenta kad ja to osvijestim i ja nekako, kako da ti kažem, u toj jednosti baš imam puno odgovora. I šta bih ja zaključila? Da više nemamo nikakva pitanja. Jer ti kad osvistiš šta je svrha svoje duše i šta ti trebaš da radiš, tebi su pitanja nepotrebna. Ti više nemaš šta da pitaš. Ti samo trebaš da djeluješ zajedno sa svojom dušom. Znači, tebi više nema nikakvih pitanja, tebi više nema nikakvih problema. Tebi je sve jedno i tebi je sve jasno i ovo što je Slavica pričala o toj jasnoći. Znači, tebi je sve jasno. Što ti trebaš da uradiš? Da li ti trebaš da staneš na zeleno ili da prođeš kroz zeleno? I obrnuto. Da staneš na crveno ili da prođeš kroz crveno? I tu nema priče. To je tolika jedna jasnoća da tebi onda sada nema potrebe ni da postavljaš pitanja duši. Jer ti je sve jasno. Tako a, ja ne treba, ne, a ne treba za zeleno svetlo, ali ne treba ni za crveno, ti trebaš da staneš, ti tačno znaš da na crveno trebaš da staneš, a na zeleno da prođeš. I tebi je to jasno, ti nemaš sad da se misliš na zeleno, trebam li ja da prođem ili trebam da stanem. E tako i ovdje, meni je sve jasno, meni je sve evidentno i instalacija, ova integracija se dešava prije nego što to stavimo u dlanove. Ali ja se nisam tako očistila kao ti, vjerovatno pada, mi ništa ne pada na pamet. Kako da ti kažem, ja mislim da ima tu još mnogo dalje, da je to samo ovo nešto najosnovnije, kako bih ti rekao, iz ovog nekog Googla, nekog, ajde neću dolazim u metafiziku, da ove naboje kad se očiste, kad čovjek konstrukte te skine sa sebe sve, tek onda postaje slobodan sa svojom dušom da ide dalje i da se istražuje. Plodno tlo. Da, na primjer, što je rekla, jel Slavica veše, sve zavisi iz kog smo sa kakvim smo konstruktima ušli u prve tretmane. U odnosu na to će biti razlika vidljivija. Sve zavisi sa čime smo ušli u čišćenje. Kao u sobu, kad uđeš koja je čista, ja je očistim, ti neš ni videti. Ako je neka prljava, ja kad je očistim, ti kažeš, uval si ja, Bog te mazo. Znaš, sve zavisi od toga koliko smo pre toga radili na sebi, šta smo radili, koliko nam je ostalo, šta vučemo još, šta je skriveno iza ćoška, šta ispod tepiha, šta ovo.
Znaš, tu sad... Slažem se ja sa tobom, ali vidi, svaki moj novi tretman, kad sam ja kao klijent, znači kad počnem neku svrhu moje duše, znači ja ni u jednom trenutku ne mogu da kažem da, ako kažem da sam mir, da sam ljubav, da sam beskraj, da sam beskonačna, da sam ovo, da sam ono, ja ni u jednom trenutku ne mogu da kažem da ja radim 24 časa 7 to sama za sebe. Uvijek postoji neki konstrukt, uvijek postoji neki sadržaj koji tebi ne dozvoljava. Ti si na intelektualnom planu svjesan svih svojih snaga, svojih vrijednosti, svojih potencijala, ali da si u tom stanju 24 časa 7 nisi. I onda se javljaju recimo ti konstrukti. I ako ja pođem da sam jednom mir, da sam drugi put ljubav, da sam drugi put svjetlost, da sam jasnoća, ja to nisam 24 časa 7. I onda ti tu iščačkaš neke sadržaje, i to je u stvari ono što recimo mene kroz ove tretmane brzo izvuče sadržaj koji je bitan ne za neku situaciju, nego koji je suštinski bitan za mene, na čemu ja treba da radim. Ja ne trebam da hvatam situacije dnevne, to se meni nešto desilo, pa da to odradim kroz fer. Ja ovdje, kako da kažem, kroz svrhu duku što mogu da nađem 5-6 nekakvih sadržaja koji su za meni bitne, koje ja treba da odradim. Ali sad nemam potrebu to da radim uopšte kroz fer, jer ja kroz svrhu duše radim integraciju prije nego što ih stavim na dlanove. To je neka moja percepcija, ne znam, to je neko moj način na koji ja koristim ovu tehniku. Recimo, ti imaš drugu percepciju i ja tu ne mogu ne snalazim se, ne razumijem. Ali recimo, kad ti sad ja objasnim da ja kroz svrhu duše, ono ti što je Tatjana pričala da kroz fer, kroz jedan fer očisti 5-6 nekih sadržaja, ja kroz svrhu duše očistim 5-6 nekih sadržaja koji su vrlo bitni za mene i ja ne moram da čekam situaciju u životu da me nešto, što bi rekla Tanja, na penali, pa da radim fer. Ne, nego ja kroz jedan mir, kroz svrhu duše, izvučem sve ono što je za mene bitno da očistim i integrišem kroz ovo. Znači, ne moram ni da radim fer posle ovoga, jer ga ja kroz ovo integrišem. Odlično. Mislim, tako ja koristim ovo, ali svaki ima svoj sistem. Svako ima svoje konstrukte, pazi sad, svako ima svoje konstrukte i svoje okolnosti. Jeste, ali je fora kod ove tehnike što ti odmah izbaciš te konstrukte ovdje, dođeš do tih odgovora. I recimo kod mene je vrlo intenzivno da ja dobijam kroz ovu tehniku odgovore, ovo što je pričala Slavica. Meni je baš intenzivno, nema tu meni da mi ništa... Nego meni tačno sam ja dovedena na izvor, što je moj problem, možda nisam, evo, ne samo na izvor izvora, nego na izvor problema. I odmah znam što mi je izvor i odmah znam da ga integrišem. Znači, nema tu da se ja mislim i da tražim ja neki odgovor i da tražim, meni to odmah dolazi. Tako je bar kod mene. Eto, to je moj neki... Kod mene nije tako. Pa da, ti, odgovor... Da, tebi je drugčija percepcija, zato je to tako. Tebi je drugčija percepcija. Pa vi... Ja odgovor ima ako ne živi 100% svrhu svoje duše. Ako živi 100% svrhu duše, onda nema nikakvih sadržaja i onda je kraj tretmana. Znači, ukoliko ne živiš svrhu duše, ne može da nema odgovora. Samo je pitanje da li se... zamajavamo senzacionalizmom u smislu bojama i tako dalje, ili sebe pitaš da dođeš do odgovora, a odgovor je odmah direktan i jasan, nema promašaja. To je to što Vesna priča, znači to nam je pokazatelj. Ako postoji bilo kakva razlika između, ajde da kažemo, ega i svrhe duše, odnosno u onom pitanju da li ti živiš svrhu svoje duše, ako postoji makar i najmanji procenat, a odmah se unutar sebe osjeti da ne, onda znači idemo dalje da tražimo šta je to što nas ometa tu i to je pokazatelj. Znači, ako si ušao u tretman tako da u startu živiš svrhu svoje duše, onda tu nema šta, nema sadržaja prosto. I onda ne možeš ni da ih nađeš, niti ti trebaju. Što znači da već živiš i da jesi, mislim, to. Jedno sa svojom dušom.
Pa slažem se, Ivana, pa hoćeš ja da mislim... kažeš sada da Borko živi pod puno svrhu svoje duše? Pa ja hoću sada da kažem i da pitam Borka. Znači, sadržaja ima ukoliko ne živi. Ako ima osjećaj da ne živi, onda ne treba da gleda u svetlosti, da uživa u svetlosti, nego treba sebi da postavi pitanje šta je to što me ometa, i automatski će dobiti odgovor. Nema šta tu da se traži, to je tu, to dolazi odmah. Tako, pa tako i radi. Tako i dobijam odgovore, tako, inače ih nema. Tako i dobijam odgovore, ja pitam i onda dobijem odgovor. Tako je. Ja drugačije nemam odgovore. To, da. Samo što procesor kad je nervozan, ako je u naboju, on ne može da čeka da meni dođe taj odgovor. E sad je tu problem i do procesora koliko je on, mislim, strpljiv, koliko, ne znam, ja sam nekad naporan, sigurno. Ali šta da radim, to je tako, ja ne mogu da izmislim sada, ne znam, da bi zadovoljio procesora ili bilo šta da ja izmišljam nešto. Ja jednostavno, to je tako, ako treba prekinemo proces, možemo ga i prekinuti, ali razumeš? Meni, to je tako jednostavno, ja nemam odgovor, nekad imam, ja kad smo ujutru radili, imao sam odgovore, baš mi brzo išli. Baš mi lepo, ono, dobio sam jasnije odgovore i brže i sve, ali ovaj... Pa ja, evo, kažem iz mog iskustva, ja sam prvom tretmanu mislila da si zaglavljen i da te slabo vodim. Recimo sad ti više nikad ne bi postavila potpitanje. Uvijek bi čekala da ti daš taj odgovor. Pa taman iako bi trebala čekam da ti stigne odgovor 10 minuta. Znači ja sam tada davala nove nekakve, pokušavala nekako da te izvučem iz toga. U stvari ti čekaš odgovor, tebi je dosta da se postavi jedno pitanje i da se sačeka. Zato kažem, ti malo drugčije percipiraš i sa tobom treba malo drugčije ovaj pristupiti. I sad kad bih radila s tobom tretman, sigurno bih potpuno drugčije pristupila nego prvi put. A tada nisam bila nervozna, nije to bilo da te nisam čekala, nego sam mislila da si se zaglavio, da ti treba podstrek, da te pitam, da ti postavim pitanje i to. Ja sam imala takvu impresiju, a nisam imala impresiju. Ali smo opet izvukli smo, mislim, ja sam bio zadovoljan tretmanom, jer smo izvukli dosta dobrih ovaj odgovora za mene. Smo izvukli pet listova sadržaja što se toga tiče. A dobro, meni je značilo možda pet. Dobro, sam najviše izvukla sadržaja, to pravo da ti kažem. Dobro, ajde da ne zadržavamo to, grupu, da idemo dalje. To je sve super i fantastično, jer što više klijenta, što više različitih ljudi, to više iskustva. I recimo ako neko radio sa 5-6 ljudi, bi otprilike neka slična dinamika i sad mu naleti nešto novo, kao što na primjer je Borkov slučaj, ajde uslovno rečeno, ovaj, možemo se mi izbuniti i misliti možda nismo dobro uradili ovako i onako, ali opet kroz neko vrijeme u stvari i kroz razgovor kasnije vidimo o čemu se radilo, tako da to sve ide u rok službe i u jedno iskustvo koje proširujemo svakim narednim procesom. Jel 100 ljudi, 100 čudi, mislim, to je... Normalno. Tako da, dobro je raditi što više. Vale. Ja imam pitanje za sve. Što se tiče, recimo, uvida nekih umeđu vremena od prošle nedelje kad smo radili, da li ima možda neko nešto da podeli? Ja imam jedan uvid. Imam problem sa prostorom i vremenom. Na jednom kružnom toku sam okrenuo i izašao sam na neki kružni tok koji ne znam kako sam izašao tamo. Izašao sam kao da sam pogrešio i izbacio me. Ja nemam predstavu kako sam došao tu. Ne pijem, ne drogiram se. I stvarno, to se desilo, kako se desilo, evo, danas ima jedno, dve, tri nedelje da se to desilo. Ja i sada kad idem svaki put da razmišljam kako sam to izveo. Okay. Ne znam. Pito je čovjek za ovu nedelju. Ne, pitam što Marija Narančić je nešto pre, na početku webinara,
pričala sa mnom, pa ako želi možda to da podeli sad. Pa evo, mogu da podelim. Znači, posle ovaj webinara prošlog utorka, toliko sam, baš sam rekla, toliko jaku potrebu da pročitam evo ovu knjigu od Oša, Povratak sebi. Ja sam bila toliko puna energije, ja sam bila procesor, ali nije mi se spavalo i jednostavno sam morala da čitam tu knjigu, morala, mislim, izabrala da čitam. I bukvalno tu sam dobila neke odgovore koji su mi bili potrebni i onako najinteresantnije mi je bilo, evo sad što sam i zapisala sebi kao utisak, da bila sam osjećala kao neku nervozu, napetost. Svesna sam ja da sam počistila, potpuno se slažem što su drugi rekli. Znači, puno se sadržaja integrisalo, tačno znamo šta se izdešavalo. I jeste da se osjećam drugačije, mnogo brže uđem i u mir i mnogo sam više u sadašnjem trenutku i da, definitivno sam efikasnija u svemu što radim i jesam u vremenu i bolje sam organizovana. I onda mi je tako ta nervoza nekako bila čudna i bilo, postavila sam pitanje šta se tu dešava. I gdje ću vam sad da pročitati, mislim, prosto moram da citiram Boša, jer jednostavno je to potpuno koordiniralo sa mnom. I kaže ovako, kada odlučite da izađete iz prošlosti, zbunjenost će nestati i sve će vam se razbistriti. Samo gledajte, posmatrajte. Pustite da zbunjenost bude tu. Ne pokušavajte da razjasnite stvari, ne pokušavajte da smislite rešenje. Jer ništa što uradite neće vam sada ni malo pomoći. To je veliko račvanje puteva. Onaj put kojim ste do sada išli više neće biti vaš put budućnosti. I meni je to onako bio jedan fenomenalan odgovor i onda sam samo onako otpustila i nekako prihvatila da svojim ritmom sve dolazi na svoje mesto. Da li misliš ili osjećaš da te duša u stvari tera tim osjećanjem nelagodnosti, da te ona tera da ispuniš tu njenu svrhu? Ne mogu tako da kažem, ali mogu da kažem da kako nekako imam potrebu da to oslobodim. Jer, ja percipiram da su moji sadržaji ti koji su potisnuti negde tu, na primer zaglavljeni, i oni jednostavno dođu i traže integraciju. I sad mi je to mnogo jednostavnije da pustim i pustila sam, dala sam sebi dozvolu da to izađe. E sad, ne mogu da kažem da je to duša, nego jednostavno to ide svojim tokom, a možda je i duša, ne znam sad kako bih ti odgovorila, ali jednostavno se dešava. Pa, ne znam, meni je došlo tako kao da kad smo već saznali koje je svrha, to jest svrhe, pošto kad radimo više tretmana, druge su svrhe, onda nemamo više izgovora da to ne ispunjavamo. I ako ne ispunjavamo, onda nas to nešto tera da to ispunim. Ne znam, takav sam ja utisak neki stekao. Ne znam da se drugi slažu. Da, ja mogu da potvrdim najbolje to što ti pričaš, da vas nelagodnost usmerava, tim što ja više to ne doživljavam kao nekad, to nelagodnost kao nešto sad, šta je ovo, šta mi se dešava, nego baš kao to, kao taj znak u kom pravcu treba da idem i šta treba da radim.
na sebi da, da bi došlo do nekog ne rešenja. Ovo. Ništa nije više ni neprijatno, stvarno nemam neke da kažem da. U principu mi ništa ne bi ni radili da nema... Ne, sve ok, da. Da, baš to. Ok, da li još neko ima neki komentar? Pa eto, možda ja mogu da kažem da su mi se desile neke vrlo neprijatne stvari, da ne bude da je sve med i mlijeko. I onda sam se u momentu sjetila da percipiram to kao, da kažem, neki turbo način pokrenut sa ovom tehnikom, da ja vidim šta je to u mene što trebam da skidam, što trebam da mičem. I onoga momenta kad se ja sjetim, a sjetim se sve brže i brže i brže, da kažem pusti, prepusti, bilo da je u pitanju bol, bilo da je u pitanju energija, bilo da je u pitanju neprijatna situacija u kojoj bi došlo u neku konfrontaciju, razgovor, prepiranje, no samo pusti. To se jedan put sve nasloži. Jer nekako ako je moja duša meni nadređena i ako ona mene vodi, ima svoj tok, ja samo treba da idem nizvodno. I da budem opuštena, da će to sve leći na svoje mjesto onako kako treba. I ako mi pročitamo 1000 knjiga i pročitamo, odgledamo 1000 seminara i kognitivno to sve shvatamo, ipak treba to svesti u neku automatiku da ti znaš da je sve okej i da je sve jedno kroz nekakav život. I ja, ovo što sam pričala za Borka, možda on na nekom većem nivou čistoće od mene. Ja definitivno ne znam o čemu se radi, jer ja još uvijek imam svašta nešto da čistim iz sebe. I cilj mi je da dođem do te automatike, da ja istog momenta znam, recimo kad nešto gledam okolo sebe što mi se ne sviđa, da je sve to okej i da je sve to dobro i da ne ulazim, da kažem, u te igre. Počevši od fera pa do svrhe duše, znači mene interesuje ta automatika. I znači sve to što bih okarakterisala kao nekakvi nezgodan, neke, da kažem, loše situacije, ja bih sad to samo nazvala kao testove kroz koje ja prolazim da vidim koliko sam ja brza u toj automatici. Znači, više to ne doživljavam kao neku, nego istog momenta, kad se ja resetujem i kažem, aha, ovo je test, sve se posloži. Znači, krenula je iskra koja može da se pretvori u vatru, sad je samo na meni da li ću ja da dam ulje na vatru ili ću da ja pljusnem kofu vode i da kažem smiješno. Znači, mači i kašalj, ništa, nema požara. To je, recimo, moj iskustvo. Evo, ja sam mogao, teo sam da kažem, eto, možda da se taj telepatski kod mene deo možda pojačao malo. Da ono što, na koga misliš pa se on javi na telefon, što se ono svima nama dešava, jel tako? Nekako, sada je ono počelo toliko da to bude jako, da bukvalno misliš, šta misliš što ti se dešava, bukvalno, ono, ne znam, sad ću da zovem ovoga, a ne moraš ga zvati, eto ga on zove, što je spomenula, kako ime, Emina, jel? Kako ime, Emina, da, što je spomenula, da se vidjela sa nekim likom, jel, od pre godinu i po dana, kao da se, znači, bukvalno, tako neki, pomisliš, eto, to se dešava, zove na telefon, da li ćeš sresti osobu, da li, jednostavno, se ta telepatija se pojačala nekako, iako ne vidiš te ljude, pojavljuju se u život, jednostavno, na neki... Pa iskoristi tu telepatiju i za dobre stvari. Pomisliš ovo, pomisliš ono i on se stvori. Pa naravno. Kao nekakvi,
Čarobnjak. Da, pa trudim se. Evo, mogu ja još da kažem samo nešto. Recimo, ja sad se potpuno svjesno upuštam i, znači, i u negativno i u pozitivno. Znači, ja više nisam u tom iskušenju kao, znaš, sad ću ja to da... Ne, nego ja tačno ulazim i vidim iz koje uloge ja ulazim. Recimo, imam ono, pošto sa sinom sam baš u emotivnoj, znači, da kažem, tu kad su emocije u pitanju, znaš, ja ne ulazim, sad sam skapirala uopšte više iz uloge mame, nego ja ulazim iz uloge te male, povređene devojčice. I onda ja dozvolim sebi da uđem kako je ta mala devojčica bila povređena i onda potpuno, znači nisam više u iskušenju. Ja sad sebi dozvolim tako to iskustvo, dozvolim sve što mi se desi i jedino što nemam ljutnju, nego ja sad idem do kraja i to doživim. Znači ja više nemam ono da sputavam. Znaš, sad kao ja sam u iskušenju, pa neću ja to, pa sad idem ono kao... Jer sve što sad idem iz glave, ma kak, to nije to to. Znači sad pustim glavu i doživim to iskustvo do kraja. I onda je to rješeno. Onda znam tačno. Recimo, gledam neka moja prijateljstva. Ja onako gledam te ljude sad, ja znam u kojoj ulozi sam ja bila tu. I onda te više uloge nema i kao mi nemamo više šta. Jedino što je ostalo, ja te ljude stvarno volim. Znači, meni je ostalo samo da ja njih volim. I gledam oni, znači, kao i ja. Ja vidim taj krug u kome sam ja se vrtela i to sam ja. Znači, ja tačno znam, prepoznajem svoju ulogu i prepoznajem njihovo ponašanje, jer naravno ja sam im dala to. Ja sam im dala tu priču, ja sam im dala sve to. To sam ja, znaš, nemam uopšte više taj problem. E to je, kaže ona, moja glupača, da. Znaš, ja sad sve prigrlim to, ili kao ja ne bi to. Čekaj, kako ja znam da ne bi to? I onda ja dozvolim sebi to iskustvo da vidim ja kako ja to bi i šta ja to sebi. Znači, nisam uopšte više u iskušenju. Zaista sad, znači, idem potpuno do kraja u to iskustvo. Samo što nemam više, znači, ne povređujem sebe, niti povređujem tog drugog. Da, znači, imaš prošireno razumijevanje. Da, jer nemam više onu dvoličnost. Jer ja sad tačno vidim šta sam ja radila. Znaš, kad sam ja bila dobra, znaš, ono prvi put kad sam se zapitala, pa zašto sam ja dobra? I onda vidim da sam ja imala tu moju dobitu korist. Iz te moje, da ja uopšte nisam dobra, nego da sam ja pravila se da sam dobra jer sam trebala da dobijem nešto. Sad ono, kao ja sam potpuno opuštena i svjesna, sve što dobijem, to trebam da dobijem. Onako, baš sam, kažem, ono, doživjela tu blisko sa sobom i sa svim tim sadržajima i negativnim, pozitivnim, i oni nisu teški, oni su moji. Znaš, ja ih volim. Jer to sam ja, oni su mene doveli zaista do moje duše. Moja duša ime, znači ona mi stalno pokazuje. I zato gledam kroz sva ova imena. Znaš, svako ime ima znači svoje sadržaje. I onda ti njih vidiš, osjetiš ih, doživiš, ja ih potpuno se prepuštam tim sadržajima. Jer se njih više ne stidim, ja se ne stidim sebe. Eto, to je moje neko iskustvo kako ja vidim. Hvala. I imam još jedno pitanje, ako nije previše kasno ili da završavamo. Pitanje koje sam postavljao više puta, ali tiče se toga kakvi ste vi kao osoba sada i u odnosu na osobu koja ste bili pre početka ovih tretmana svrhe duše? Ja sam stvarno. Da. Evo, mogu ja reći, mislila sam sad da budem kao dio ovog pitanja, znači ono što ću, u stvari, ja sam podijelila u grupi, napisala sam nešto, pa evo, to je onako ukratko da se ne bi rasplinila, pa otišla u širinu. Znači, to je moj doživljaj nakon svih tretmana i sebe, jel, kao osobe. Znači, ono što sad imam, to je širina pogleda. Kao da sam više promatrač.
ne reagiram iz afekta, iz emocije, iz nesvjesnog, ili je to svedeno na minimum i onda dopuštam toj emociji da onako da baš onako proživi kroz mene i da je doživim. Znači, ne ustručavam se kad prepoznam bilo koju emociju, ali prilagođavam se jeli, situaciji. Dopuštam sebi odmak, promatram stvari i situacije iz više točaka gledišta i tako imam širi, cjelovitiji uvid, što znači da nisam usmjerena samo na sebe, već na neko više dobro. Znači, ono neka nije samo ono da meni bude dobro, to što si ti sad, Dragana, rekla da ja izvučem neku korist iz toga, nego da to bude znači, na opće dobro, znači gledam situaciju drugih osoba koje su uključene, pa da to bude znači svima nama na neku dobro koristi, da svi na neki način dobijemo ono što nam pripada, da ne budem onda blokator nekome za nešto njegovo. Eto, to je moj doživljaj. Hvala. Evo, mogu i ja da kažem, kod mene najveća promjena, ja sam dala sebi dozvolu da volim. Onako, baš bez uslova, bezgranično, samo da osjećam tu ljubav, to mi je onako prvo naravno u porodici i onda prema svima i to mi je onako najlepša i najveća promjena. Hvala. Evo i ja ću da kažem što sam ja primetila, znači posle prvog to mi je bilo upečatljivo i mislim da to onda svaki tretman svrha duše potvrđuje, a to je ta prisutnost i taj flow, znači prepuštanje, ono apsolutno prepuštanje i kroz to prepuštanje, baš ovo sad što je Marija rekla, znači jedno otvaranje, bez bilo kakvog suzdržavanja, znači baš to otvorenost, evo sad sam isto bila u prilici, bili su mi tu neki prijatelji i to je neki par koji je bili su u vezi pa nisu u vezi i neka neprijatna situacija je bila i sad kroz tu posmatranje te situacije sam primetila, znači ta otvorenost, znači ja delim ljubav bez obzira što je i neprijatna situacija. I kako se onda to i na njih reflektuje, jer i oni kroz to u stvari rešavaju svoj konflikt bez da sam ja tu direktno bilo šta učestvovala, sem te otvorenosti. Jer možda bih pre svrhe duše bila više suzdržana, možda sam baš to imala veći problem sa tom otvorenošću, da kažem te srčane čakre, sad nemam nikakvo suzdržavanje, nemam nikakav problem, znači da pustim. Da to teče, eto, to je onako baš, baš lepo. Hvala. Hvala. Da li još neko ima neko pitanje, komentar, uvid? Ili da završavamo? Ako nema, to bi bilo onda to. Hvala svima, vidimo se sljedeće nedjelje u isto vrijeme, to jest sljedećeg utorka. Nakon završetka ovog webinara, sačekajte samo da se snimak iskonvertuje, pa mi pošaljite naknadno. Hvala još jednom i veliki pozdrav za sve. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Laku noć.